I poslije malje naš klipu, ja sam Milke i vi gledate novi klip na ovom kanalu. Da, kao što vidite danas radim jedan tutorial kako da napravite ovakav ovdje okvir kao što sam ja napravio za veoma lagano i brzo. Znači, ja sam ga uradio za jedno, ne znam, za jedno 15 minuta. Gledao sam nekog engleskog youtubera i brate, znači smorio je, pravio klip 20 minuta. Tako da ću ja sada ga pravim nešto malo kraće, to jest lakše će vam biti. Ok, znači, ovako ću izvijem file new, ovo sam nešto file record, sad ćemo da izbrišemo to. Znači file new i izabrat ćete ove dimenzije ko, znači evo ja ću malo da ostavim, vi stopirajte klip, tako da pogledajte dimenzije, eto, ajde. Ok, sad sam mogla stopirati klip, tako da, eto, ok, idemo ok. I sad, znači napravit ćete, uzet ćete ovaj ovdje tool, znači ovaj, i napravit ćete jednu kocku, to jest čekajte sam sekund, ovako ćemo, kocku. I to bi trebalo da možda ovako, znači može ovako, ovako, znači malo ćemo pomenuti sljedeće i držat ćete alt ili alt, da, i držat ćete to i napravit ćete još jednu ovdje, ok, mislim da je sasvim ok, i tako, i sad, uzet ćete ovaj ovdje tool, evo ga ovaj, znači vama će biti vjerojatno ovo, vi ćete izabrati ovaj ovdje Paint Bucket tool, da. I samo ćete izaberete ovdje boju koju vama hoćete, ja da stavimo u zeleno, eto onak bez veze, i kliknemo tu. I sad normalno kliknite CTRL-D, znači CTRL-D. I sad, radite malo nešto teže. To jest, da li bi moglo biti teže, ne znam ni ja. Ok, znači nema veze. Ićemo ovdje, uzet ćemo tekst. Znači tekst ćemo napravimo i ovako ćemo tu napravimo neki. I sad ovdje imate dosta ovih fontova. Vi skinite sa sajta da font koji vama font odgovara. Meni je ovaj King of the Hill 2, meni je baš on next, tako da evo vidite kakav je taj tekst. Tako da eto, da. I izabrat ću tekst da mi bude ovako neke malo tamnije boje. Mislim da ovaj odgovara, može. I napisat ćemo, ne znam ja, sarma, ne, stavit ćemo, ne znam ja, evo, moje ime, eto tako nešto, može ovako, i sad ćemo namestiti, ja da ovo namestim, znači namestite ovo na strelice, ovako pomenuli da berete ovaj layer i namestite na strelice, mada ja sam pokušavao da stavim kao overlay, mada mi se tu ono, sranje, znači, ok, malo ćemo pomenuti malo. Ok, aha, ovo je, bože. Ok, mislim da je ovo sasvim ok. Ok. Znači, tako. Sad ćete kliknuti dvoklik na ovaj ovdje, sranje, i idemo stoke. I stavit ćete, možete bijele, a možete crne. Ne znam, ja, meni je sad ovdje prihvatljivo, bude malo crnije. Pošto bijela je malo ono svetla i jako boja i tako tu. Ok, ićemo drop shadow i ovdje ćemo sad da stavimo, znači stavit ćemo ovo, malo ovog. Samo sekund. Ovaj spurred, malo pojačate i ovo. Evo ovako, znači da bude, evo ovako. Možete prekopirati ovo da napišete samo ove brojeve tu. Mislim da ok. Onda idemo, nećemo ovo greško moja slučajno kliknem. Onda ćemo da ovo isključimo, znači ovo je, možda ako vam se sviđa nešto, mada meni to nije nešto. Onda inner glow, to vam isto treba, to jest da bi izgledalo još bolje, možda ovako ćemo, evo ovako ćemo stavimo. I noisy ne treba nam. Onda stain, to ćemo malo, znači ja to stavim na 3, what the fuck, 3. I to je to po meni, meni je sasvim ovaj tekst cool. I ovo ćemo isto namestimo, stavit ćemo stoke da bude crno. I inner glow da bude malo lepši. Znači to ćemo tako. Ok, i stavit ćemo, možemo drop shadow ako vam sviđamo da ono meni, ja onako malo stavim. I ok, tako da eto, to je to, ja sam napravio sad ovo kako se to radi. Mada, ne znam, ono, ako spitate možda kako i radim i ovo, znači samo skinem s neta, odem na Google, ne res, ja danas neki dan državam se tako to. Ok, idemo slike i kucamo ovdje, mcsg, logo transparent, ja mislim da sam lepo kucao, nisam, ne veze, ok, ne veze.
I idemo to i uzmemo neki kao logo, kao igrate na MCSG ili nešto tako, skinuo sam ga već. Skinete ga i samo ubacite tu i onda smanjite i samo stavite tako negdje tu, da je ovako. I stavite ga tu i kao koju igricu igrate tako i stavite, možemo i ovako. I sa koju igricu vi igrate možete staviti logo, možete i ne morate čak, meni je sasvim svejedno, no. Ali ja neću da kojima da možete da stavite da bude iznad ovoga, mada se meni više sviđa da bude ovako. Vidite kako lepo. Ovdje je kod mene, ja mislim da bi bilo iznad, da. Mada treba sam staviti onako, lepše bi bilo, ali nema veze. Tako da, ne treba mi ova slika, tako da ićemo sad file, save as. Stavit ćemo ovdje tutorial. I stavit ćemo ovdje png. Save. Ok. Da. Znači ovo ćete moći kliknite ctrl. Dobro, ok, znači to je to. Idemo na ovu. I evo ga. Vi ste napravili vaše ovdje malo srednji. To jest okvir za logo. Okvir za facecam, da. Okvir za logo, tako da, eto, samo tamo stavite, obeležite kad napravite vaš facecam, samo obeležite tu i napravite to kako već, znate već, znam se, niste glupi, ono. Meni je najlakše napravim preko Camtasie, pošto sad dođe da pređem Vegas Pro, tako da možda će biti malo to teže, ali ne znam, vidjet ćemo, razmislit ćemo. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da bacite comment, like, share, sub. Nas sam se pomogao, tako da vidimo u sljedećem klipu i pause!